U eri digitalne tehnologije to nije lako jer deca žive i komuniciraju drugačije nego njihovi roditelji, a nova tehnologija proširila je i rizike za seksualno zlostavljanje dece. Odrasli vrlo teško prate, ne samo moderne tehnologije, nego je pitanje nekada i da li nam je jednostavnije kao odraslima da ostavimo da dete ima taj neki svoj virtualni svet, samo nas da ne dira, mi imamo nekakve obaveze, obaveze nas odrasli koji se tiču egzistencije, a za to vreme praktično dete nije dovoljno bezbedno. Prevencija zavisnosti od interneta, videoigara i kockanja, ali i zaštita dece od sajber nasilja trebalo bi da se ogleda u boljoj komunikaciji sa njihovim roditeljima, nastavnicima, predstavnicima socijalnih službi i javnih ustanova, kao i u poverenju. Odgovorni smo mi kao odrasli da dete ne dođe u bilo kakav rizik. Mi smo odgovorni da zaštitimo dete. Dete neće imati potrebu da krije bilo šta od nas ukoliko mi imamo otvorenu komunikaciju, ukoliko nas zaista vidi kao osobu koja razume šta se dešava razvojno sa detetom, šta su uobičajene nekakve dileme. Znači sve vreme samo zaista otvoren razgovor. To je ono što koliko god to jednostavno zvučalo, to je najteže i za roditelje i za druge staratelje. Bezbednost dece na internetu je sve veći problem i zlostavljanje najčešće traje veoma dugo dok se ne otkrije. Ono što je najveći problem jeste što se i ne prepoznaju znaci upozorenja. Dakle, znaci upozorenja najčešće postoje, da postoji nekakav problem, da dete traži pomoć, međutim, mi nekada nismo strpljivi dovoljno ili nas te moderne tehnologije toliko plaše da u stvari ne ulazimo u to da dovoljno pitamo. Znaci upozorenja su najčešće uvek tu i to ponovljeno. Važno je znati i da nasilje koje se dešava na internetu ostavlja iste posledice kao nasilje koje se dešava u stvarnom svetu.